Dobrodošli na Domaći recepti net. U današnjem videu pripremamo šareni rolat. Sastojci koji su nam potrebni za koru: 4 cela jaja, 200 ml jogurta, 5 kašika mekog brašna, 3 ili 4 briketa zamrznutog spanaća, a može i 100 g blanširanog i iseckanog, 1 kašičica crvene paprike, pola kašičice soli i 10 g praška za pecivo. A za nadev nam je potrebno 250 g sitnog sira, 180 g kisele pavlake, 150 g šunke, šunkarice ili praške šunke i 3 ili 4 kisela krastavčića. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa. Prvo smo uključili rernu da nam se zagreva na 200 stepeni. U jednu veću posudu razdvojili smo belance od žumanaca i sada ćemo belanca umutiti uz postepeno dodavanje žumanaca i soli. Zatim ćemo dodati jogurt i opet sve umutiti. Ovoj masi sada dodat ćemo brašno i prašak za pecivo, a zatim ćemo sve sjediniti. Pošto smo sve izmutili, masu ćemo podeliti u približno 3 jednaka dela. Možete da razmerite, a možete i ovako kutlačom. Pošto smo mase razdelili, u jednu ćemo dodati spanać, odleđen i odseđen. U drugu masu ćemo dodati crvenu papriku, a treća nam ostaje kakva je bila. Izmešamo sve da se sjedini. Pošto izmešamo i ovu sa crvenom paprikom, sve 3 mase su nam gotove. U veliki pleh od rerne stavili smo papir za pečenje i sada ćemo sve 3 ove mase istresti. Posle žute istresamo crvenu. Možete da radite ovako u štrafte, a možete i da šarate. I na kraju ovaj zeleni. I nosimo na pečenje. Posle 15 minuta pečenja, pečenu koricu vadimo i stavljamo je na vlažnu krpu. Zatim zajedno sa papirom i vlažnom krpom uvijamo. Ovako ostavljamo da se potpuno ohladi. Dok nam se kora hladi, pripremit ćemo fil. Sitnom siru dodajemo pavlaku. Ukoliko vam je sitan sir neslan, možete ga malo posoliti. A zatim ćemo ih izmešati. Ovoj masi dodat ćemo krastavčiće i šunkaricu. Nadev možete praviti po želji. I opet sve promešamo i nadev nam je gotov. Držat ćemo ga u frižideru do momenta nanošenja. Pošto nam se kora ohladila, odmotat ćemo je iz krpe i skinut ćemo papir. Papir ćemo zadržati, pa ćemo nanositi nadev. Nadev nanosimo na celu površinu kore. Prvo popunimo ovaj deo koji je najviše savijen, da nam ne bi tu ostale rupice kad uvijemo. A zatim razvlačimo. Ovdje nećemo baš skroz do kraja, da nam ne bi curalo. Zatim rolat uvijamo. Malo pritisnemo rukama. Pošto smo ga zavili, pomerimo ga i opet umotamo u papir.
Ovako zavijen rolat ostavimo u frižider da se ohladi i stegne. Pošto nam je rolat odstajao i ohladio se, ostalo je još da ga isečemo. Naš rolat je poslužen, prijatno!